Pozdrav dragi ljudi iz veoma hladnog Beča. Današnja tema jeste Novak Đoković i mora da bude Novak Đoković. Idemo na kratak intro pa pričamo o svim dešavanjima. Još jednom veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Moje ime je Stefan. Vi ste na kanalu Fanalitičar koji, kao što verovatno znate, se bavi prevashodno domaćim fudbalom i našom reprezentacijom. Ipak, mislim da ovih dana nema bitnije teme i pored dolazaka Škuletića u fudbal i pored odlaska Degeneka i eventualnog produžetka ugovora Stanovića i tako dalje. Ovo je tema svih tema i osjetio sam potrebu da ih sada po ovom hladnom vremenu izađem i skrenem malo sa te teme kanala i progovorim o ovoj situaciji vezanoj za Novaka Đokovića. U ovom videu apsolutno želim da skromno koliko ja mogu pružim podršku našem najboljem teniseru i pre svega jednom velikom čoveku. Pokušat ću da budem što je objektivnije moguć, s obzirom da imam mnogo emocija vezanih za ovu temu, mnogo nepravde je čovjek osjetio na svojoj koži, a ja kao neko ko živi u Beču sam kroz medije uspio još dodatno da se iznerviram, jer su ga bez razloga pljuvali, faktički, bukvalno moram da iskoristim tu reč, kažem, pljuvali su ga, menjali su teze i pokušavali da nađu uvek nešto iz konteksta što bi mogli da zloupotrebe. Prvo, u vrlo kratkim crtama, šta je se to desilo? Naime, Đoković je na Instagram profilu objavio da je dobio medicinsko izuzeće i da će, faktički on je već tad bio siguran da će učestvovati na Australian Openu. Seo je avion, doleteo je u Australiju, Viktoriju ili kako god se to već zvalo i onda je nastao problem. Poništena mu je viza, navodno nešto nije dobro ispunjeno, ima tu sada dosta teorija. U svakom slučaju, Đoković je trebao da bude deportovan nazad. Čovjek je takav borac, pa ko bi sada posle tako dugog leta hteo da se bakće sa ikakvim problemima? Pa većina nas bi rekla, ok, zdravo, ko vas, sada da ne nastavim ovu rečenicu, idem ja kući, imam ja pametnija posla, radim, nego šta, nećete da budem tu, ok, ok, vaša stvar. Čovjek je ostao da se bori, znao je da neće biti u idealnim uslovima, bio je u tom nekom hotelu, motelu koji je zloglaše, navodno, kako god, nije dobio tretman kakav bi jedan diplomata trebao ima, a on je ima diplomatski pasoš, to sam čuo na ovom kanalu Vision Go. Pozivam vas da pogledate tu emisiju, oni su iznali dosta zanimljivih detalja. Ja želim samo kratko, sažeto da iznesem više svoje neko mišljenje nego šta je se desilo. U principu, došlo je do toga da on uložio žalbu, ta žalba je usvojena, sudija je presudio u Novakovu korist i Novak je dobio pravo faktički u roku 30 minuta da mu se vrate sve stvari i da napusti taj hotel i da ide kuda god želi da ide. Naravno, Đoković je otišao vjerojatno da trenira. Tako da ostaje još neizvesna situacija s obzirom da te neki ministar, čega god, nisam sada zapamtio, ima i dalje pravo, pravno pravo da preinači tu odluku i da donese faktički odluku da se Novak Đoković deportuje i da mu se pri tome doda zabrana ulaska u Australiju između 3 do 10 godina. Zamislite tu sramotu. Jedva čekam da vidim. Ako to uradi, to će biti zaista haos takvih razmjera. Zbog čega haos? Zbog čega sam ja ovoliko pro Novak? Jedna stvar je što sam Srbin, jedna stvar je što ga volim. Druga, treća stvar je nebitno što je čovjek toliko puta bio tu i za svoj narod, ali i za taj australijanski narod kada su imali te požare. Sve to kada stavimo po strani. Ako samo uzmemo objektivne činjenice. Pa da li je moguće? Novak Đoković nije jedini koji je nevakcinisan, predao tu medicinsku dokumentaciju i faktički legalno zahtevao da se nađe tamo. To je odobreno od dve nezavisne komisije, što znači u prevodu, ti doktori nisu znali da se radi o Novaku Đokoviću. Za njih je to neki sportista vrhunskog nivoa, ali se ne zna ko. I naravno da nisu mogli znati da to Novak Đoković, s obzirom da nije jedini od tenisera koji su na taj način dobili dozvolu da uđu u državu i učestvuju na Australian Openu. Nažalost, ta gospoda nije takva gospoda, to možemo vidjeti na tom primjeru, da je se samo jedan od 20 i nešto koliko je aplicirano. Naravno, ne znamo koliko njih je zaista dobilo tu odobrenje, ali samo jedan je se javno oglasio i on je imao nikakve probleme. To vas već navodi na razmišljanje mene navelo i naravno da se tu radi o politici i o tome da ne bi bilo relevantno da tamo neki, ne znam koji, 15. 20. na svetu sada dođe, pokuša nevakcinisan da dođe i da učestvuje na Australian Openu, mnogo je pogodnije da to bude prvi. Još Novak čovjek koga i onako u svetu ne vole. Iz kojih razloga ga ne volite, gospodo? Ne znam.
i da se tu onda dođe do osvajanja političkih poena. Pa kako? Pa tako što narod tamo 12 mjeseci nije mogao da izađe, osim u kupovinu osnovnih namirnica, kako god, lockdown, policijski čas, ovo ono, i sada dolazi neki Novak Đoković koji je nevakcinisan, pazi je. A pri tome se ne uzima u obzir da je čovjek preležao vakcinu i da je to stvaranje antitela na prirodan način bolje od svake vakcine. Apsolutno podržavam vakcinu, nemojte pogrešno me razumijete, ja sam vakcinisan, ali mislim da svako ima pravo da sam odlučuje da li želi da se vakciniš ili ne. O tome ću nešto više prokomentarisati kasnije, sada da ne pređem ponovo pa da zaboravim misao koju sam onako zaboravio, pokušat ću da se setim. Dakle, Novak Đoković je priložio svu dokumentaciju i tu je zaista pisalo da je preležao koronavirus, da nema potrebe i to je sve odobreno. Naravno, političari sada ne mogu pred narod da izađu tek tako, pogotovo narod koji je ljut i tako dalje. Nisu svi u Australiji imali taj policijski čas. Tu se naravno radi o Vitoriji i tako dalje. Ali, naravno, ne mogu da poštedim naše političare koji nisu zaista stali u odbranu Novaka Đokovića, već više u odbranu svojih interesa i neću da trošim vreme o njima. Radi se o tome da njegove kolege Roger Federer, Rafael Nadal, kao i Kyrgios, delimično su postupili ovako, delimično onako. Kyrgios je čovjek od kojeg se najmanje očekivalo. Pa to je čovjek koji je pljuvao Novaka na svakom ćošku. Pljuvao ga je, mrzeo ga je. I taj čovjek je se ogradio od vlade Australije i rekao da je to ogromna nepravda. Ne bi želio da se susretne sa njim, jer očekuje da će Đoković, ukoliko bude učestvovao, biti apsolutno motivisan i da će biti velik favorit za titulu. Pored toga je naveo neke druge činjenice koje mediji ne prenose tako rado, jer to ne prodaje novine. I generalno gradi drugačiji ambijent koji očigledno nekome ne odgovara. A to je da je Đoković i njemu, kad je bio mlad igrač, prišao, rekao, ukoliko ti nešto treba, ja sam tu, možeš da računaš na mene. Isto to je Dani Medvedev izneo, kada nije bio ni u top ne znam koliko tenisera na svijetu. Nepravda, nepravda, nepravda. Mislim da sam već pomenuo, sam čitao ovdje komentare u Austriji, koliko ljudi menjaju teze. To je Rafael Nadal zapravo započeo. Čovjek koji to nije smio sebi da dozvoli. Ti si tu među top 10 na svijetu. Legenda si već sporta. I dalje se priča ko je GOAT, ko je najbolji, greatest of all time, da li je Djokovic, Nadal, Federer. Dakle, njih trojica su tri najveća imena u tenisu. Federer je morao da izađe, da se oglasi, da podrži kolegu. Morao je. Ali zašto nije? Pa nije iz tog razloga jer nije želeo da napusti svoju zonu komfora. Ovako jednostavno zna. Ok, mainstream ide u tom pravcu, ja idem tako, ne želim da narušim svoju popularnost ili svoje stavove, da se zamerim, ne daj Bože, nikome, pa kako? Tuga je i mislim da je pravedno što je Đoković zapravo prvi, jer upravo nije taj čovjek. Nije taj čovjek, nije samo pratioc, ima čovjek koji ima svoj stav. Nadal je po meni učinio još goru stvar. Ne mogu da se zaustavim da pričam, ali još ovo moram da iznesem i kratko ćemo da se oprostimo. Nadal je izašao i rekao, ok, ja vjerujem doktorima, bla, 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 daj se vakcinisao, ne bi proživljavao to. Pa čovječe, da li si normalan? Naravno, mogu ja njega da razumijem, on je čovjek ponadao se i bio sav srećan, nije osmeh mogao da skine sa lica kada je čuo da se to dešava, jer naravno, Đoković nije tu automatski, njemu šanse rastu i može onda dođe do trofeja i da bude greatest of all time, jel? Tuga, da bi nakon toga ispao po meni još licemerni. Dakle, to je bila čista zamjena teza. Nije se radilo o vakcinaciji. Radilo je se o tome da je čovjek preležao virus, predao medicinsku dokumentaciju, odobrena od dve nezavisne komisije koje nisu znali o kome se radi i sve je bilo po zakonu. Zašto ti pričaš o vakcinaciji? Mislim da je on tu još više doprineo, spinovao je vesti, još više doprineo do tog nekog napadanja Đokovića bez ikakve osnove. Da, i poslije toga je ispao još licemerni kada je rekao ovo je super vijest nakon pozitivne presude za Đokovića, drago mi je što će igrati i pravda je vidjela sve i bla bla bla. Pa čoveče, kako te nije sramota? Kako te nije sramota? Pa bolje budi čuti, budi uzdržan. Ako se susretneš sa Novakom, reci mu zdravo, sloni se, sramota, vrati malo sramotu u svoj život. Nevjerovatno, ovo je nevjerovatno. To licemere kod ljudi je nešto što je, na što se najviše grozim, zaista. Kada neko svoje interese, svoje male interese stavi ispred ovako neke teme i ne stane nekome u podršku. Mislim da naš narod može da bude itekako ponosan. Ljudi, nemojte da dozvolite da vas neko uveri da se ovdje radi u antivakserstvu ili kakvim stvarima. Nemojte jednostavno. Čovjek je koji je vrhunski sportista, koji se odriče svega i svačega, ne znamo čime se hrani,
sport i karijera mu je sve na svetu. Naravno da moramo da ga razumijemo da nije žela se vakciniš. To je njegovo pravo. Ne znam, zaista. Želim na ovaj način da se oprostim. Pišite mi u komentare da li podržavate Đokovića. Pišite mi šta mislite o svim tim napadima na njega. A ja moram da bežim odavde jer sam se zaledio. Veliki pozdrav.